Naredna nedelja u Kulturnom centru biće ispunjena bogatim programskim sadržajem. Budući da je maj zapravo mesec fotografije, tim povodom na samom početku nedelje biće otvorena izložba umetničke fotografije. Kulturni centar u saradnji sa Fotokinoklubom iz Paraćina organizuje dve izložbe, a prva je u ponedeljak. Radi se o autorskoj izložbi Milene Milenković, Alter Ego, izložba umetničkih fotografija. I zaista Milena je iz Paraćina poreklom, danas živi i radi u Beogradu i imala je do sada oko 120 grupnih izložbi na kojima je osvojila oko 90 medalja i priznanja. Ono što je zanimljivo za Milenu je da je umetničko zvanje kandidat majstor fotografije stekla 2020. godine, da se fotografijom bavi od 2015. godine, kada pravi svoje prve umetničke korake u umetničkoj fotografiji, a da je odlukom Umetničkog saveta Fotosaveza Srbije postala najmlađa žena koja je dodeljeno priznanje, to jest zvanje kandidata majstora fotografije. Dakle, pročitao sam samo neke podatke i zaista bogate biografije Milene Milenković, koja će svoju autorsku izložbu Alter Ego otvoriti u ponedeljak u Galeriji Kulturnog centra Paraćin 13. maja u 19. sati. U četvrtak 16. maja biće održano predstavljanje knjige i predavanje Svetionik zdravlja, čista duša, čisto telo, narodnog travara Hadži Zorana Vukašinovića. Imaćemo predavanje i predstavljanje knjige Hadže Zorana Vukašinovića, Svetionik zdravlja. Mnogi su čuli za ovo izdanje i za ovog autora, ali za one koji nisu, evo jedinstvene prilike da čuju šta to ima da kaže naš poznati narodni lekar i travar Zoran Vukašinović. Sama činjenica i podatak da je 18 godina pripremao ovu knjigu, pisao i sastavljao, govori o tome koliko je ona značajna i vredna na neki svoj način, i mislim da će on kroz jedinstvenu priču i način njegovog predavanja privući veliki broj posetilaca i zaista toplo preporučujem da svi dođu na predstavljanje i predavanje Svetionika zdravlja. Petak, 17. maj, rezervisan je za obeležavanje velikog jubileja, 20 godina postojanja Srpske duhovne akademije, koja okuplja pisce iz Srbije i rasejanja. Početak je zakazan za 17 sati, a tom prilikom biće dodeljena priznanja najzaslužnijim izdavačima i piscima.